Šef odborničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini grada Aleksandar Mirković danas je izjavio da je jučerašnje dešavanje kada su, kako je rekao, plaćenici Dragana Đilasa došli ispred kuće Gorana Vesića, pokazatelj kakvim se metodama služe ljudi kojima je stalo samo da se opet dokopaju vlasti. Ako je Dragan Đilas mislio da će na ovaj način uplašiti Gorana Vesića ili bilo koga od nas, da ne postavljamo pitanje kako se taj čovek obogatio, grdno se prevario. Ovo nije prvi put da sledbenici Dragana Đilasa dolaze ispred kuće Gorana Vesića, ali pitanje je šta je sledeće. I pitanje je da li će Dragan Đilas platiti još nekog od momaka, pa će nam tako sledeće nedelje upadati po stanovima samo zato što postavljamo jedno ključno pitanje. Kako je Dragan Đilas od tri propale firme iz Češke i 74.000 evra koje je doneo u Srbiju došao u situaciju da danas ima čak 25 miliona evra i to samo u nekretninama. Mirković kaže da se kontinuirano nasilje Saveza za Srbiju nastavlja. Pozvao je Dragana Đilasa, Boška Obradovića i Vuka Jeremića da se vrate u parlament i da tu mogu da diskutuju i ponovio da se niko od naprednjaka nije uplašio.